Ako mi ne kažeš zašto sam ti potreban. Mislim da si ti moja srećna Majlija. Nastavi, istine. Kad si ti pored mene, dobre stvari se događaju. Kao kad je Debbie Crawford rekla kako je u razredu, ti si bio pored mene. Kad sam postigao svoj prvi gol u pionirima, ti si bio pored mene. Juče pored bazena, ti si mene. Jedno malo, baka. Ne da sediš ovde, ne da čekam, da radim ne. Želim da idem kući, idem korom to. Ja sam ovde malo testa, poslušaj i radi taj test. Ne zaboravite da neka pitanja imaju više rešenja. I medicinski test počinje sad. To je tamo smije. To ti si tekla prvo kreće, posle si mi tekla ali Lucy je sada na turneji, negde daleko i ti moraš da kreneš dalje. E pa baš zbog toga ću da rešim, je li on možda dečko te? Hoćeš još šolje mleka? Nisam siguran da li kapiram, zašto ja ne mogu da imam smislenu vezu kao to i ti. Radim li ja nešto pogrešno i možda su odgovori upravo ovo. Okej, ili bismo mogli da vozimo skejt. Imala si težak dan uznemirenosti. Tvoj dečko A se izvodi na kakao i kaže ti da izbaviš to iz sebe. Ili B, priča o sebi i proverava svoju kosu u mobilnom. Da. A, izvodite na kakao. Da bi rešio taj test, potrebno je da budeš iskren. To nije bilo iskreno. B, stoji u tome da sam imao jako težak dan. Nisam srećno. Okej, onda ti budi devojka i reši test za mene. Neću da rešavam test za dečka. Nemam pojma šta mi u redu i želim ozbiljnu devojku i tvoje iskrenosti mi pomoći, molim te. Ne verujem da radim ovo. Okej. Broj 2. U proseku misli li tvoj muškarac na A sebe ili B sebe? Sebe. Govorim ti, ne znam ko ti je poslao ime ili studija da dođeš, ali to nismo bili mi. Ko je to onda bio? To sam bio ja. I dobrodošli volonteri u našu novu laboratoriju testiranja proizvoda. Potrebno sam po celom rok rekordu instalirao najnovije proizvode RCM CBT globalne stanovina. Spremni smo za vaše testiranje i odobravanje. Mi nismo pristali na volontiranje, onda pristanite. Zato što želim ljude koji nas neće tužiti do testiranja najnovije proizvode za današnje zahtevne tinejdžere, modernu poslovnu ženu i bilo koga ko želi da izgubi 20% svoje telesne težine. Koga to tačno gledaš? Pitam, ko želi da bude prvi koji će testirati stavljenu multikorisnu masažnu stolicu? 7 skrivenih surround zvučnika, 27 masažnih postavki da bi vas rešili dnevnih tenzija i možda nepojačivače koji stimulišu umećelje da bi se samo bili na vrhuncu. Zaboravi, zato što niko ne želi da testira tvoje glupe stolice za masažu. Ali Casey već sedi u jamu. Okej, mogla bi da se priviknem na ovo. Okej, odaraj se! Želim da je testiram. Zahtevam ti da moždani pojačivači šokiraju ljude. Pa, za sve vas koji su čekali svoje rezultate testa, mnogi od vas su bili super i neki manje super. I jedan od vas je odgovorio tačno na sva pitanja. I to bi bio... 38! Da, nisi još spreman za medicinsku školu. A ti? Okej, uzeo sam olovke. Žao mi je, jednostavno sam tako šute. Ti si imao 100%! Da? Da! Ma daj, to je poslednje pitanje. Ne želim da odgovorim. Hej, ti si gospodin pošteni. Sad. Dolazi tvoje najveće gimnastičarsko takmičenje godine i tvoj dečko pod A sedi u prvom redu s tvojim roditeljima ili B pojavi se prekasno jer je stajao da kupi košulju u shopping centru. Nova košulja. James, taj test neće dati odgovor jesi li dobar materijal za dečka ili loš.
Ti osjećam ti. Stvarno? Jer prema ovome ne bismo uopšte trebali da izlazimo. Mi ne izlazimo. O, da, tačno, zato što je grozno družiti se sa vama. Okej, hvala. Okej, možda je ovo bila greška. Stvarno, cela ova stvar još od vrtića je bila greška. Ne, nek bude po tvome, jer ja odlazim odavde. Kako je Šta je to upravo bilo? Mislim da smo James i ja upravo raskinuli. Ovo je odvratno! Ne, to su LCM prehrana najnoviji snažni sokovi. Napravljeni su s mineralima, vitaminima i sivim komadićima riba. Trebalo bi popraviti ukus. Global letovi autoprekinači za svetlo, štede energiju i vreme. Presvetlo. Stanovidovi 4D TV su tako realni da ćete skakati iz stolice. Smanjite realnost za 30%. Završili smo sa testiranjem tvojih proizvoda. Tvoji proizvodi su loši. Test je gotov. Ne možeš da mi držiš ovde protiv naše volje. Ne, ali FCMO, daljinski kontrolni sistem za porodično osiguranje može srži nepoželjne provalnike napolju i buntovne tinejdžere unutra. I vi ne idete nigde dok ne završimo testiranje. Dušo, jesi mi loše rekao test? Bio sam grozan. Okej, pa to je bio prvi pokušaj, to je jedan od najtežih testova. Stvarno? Kako ga je onda Carlos razvalio? Kako molim? Šta ima mama Marika? Ja ću postati... Ja sam najčešće na prepreku. Ne. Biti depresivan na kauču nikad nije odgovor. Aj, kao hoće da upiše medicinu, ali ne smije. Uzmi dva kondoga i nazovi na ulicu. Kondog nije odgovor na sve. Veruj mi. I ko je onaj pametni ovde? Ja. Sestro, pošaljite mi sledećeg pacijenta. Ja nisam sestra i ti nemaš pacijente. Onda idem da pronađem jednog pacijenta. Nemoj nikoga za strana da biraš. Razumem! Ne znam šta da radim, gospodu Naj. Moja doktorska budućnost je uništena i Carlos je pametniji od mene. Evo šta ćeš da uradiš. Ti ćeš ponovo da ustaneš i odabereš neku drugu uzbudljivu budućnost za samog sebe. Recimo, da budeš pilot aviona, ili političar, ili advokat. Ja sade? Ne, to nije bilo na mojoj listi. Ali je uzbudljivo. I sve to radiš jedan rađe spartanjira na svojoj glavi i pada s neba na stvari. Neće biti razbijanja tanjira i padanja u ovom stanu. Okej. Onda ću vežbati svoju novu karijeru na dugom mestu. Si na testu i sada tražiš novu uzbudljivu rezervnu karijeru. Razmišljam o kaskaderu. Ja sam od uvijek htio da budem kaskader. Ti ostaješ domar. A ti? Budi kurs za menadžera. To je najbolji posao kada ti snovi propadnu. Ja sam pametniji od Bogana. I evo vas smrznuta kod Boga da smanjao sam. Kondogovi nisu odgovor. Okej, slušajte. Prestanite da padate na moj sto. Mislim, James. Ovdje si. Dala sam neke tvoje stvari. A koje šape praviš? Časopis koji sam pozajmio. Tvoj cipele, što sam već iskulirao. I tvoj super vatrogasni kamion. Točko mi su palili kad sam ga poganio. Okej. To je bio test za parove. Što mi nismo. Mi smo najbolji ortaci. Naravno? Da. Onda nećeš imati ništa protiv rešavanja. Jeste li najbolji ortaci, sestra? Ja odlazim. Ortaci, nošam li ortake?
Pazi ga sada prošao to. Omiljena boja najboljeg ortaka, ljubica sad. Tačno. Jeste li bili na kampovanjima ili za praznike zajedno? Mi živimo u istom stanu. Računat ću to kao da. Kad ti ortakov rođendan? 3. septembra? 4. Gde si upoznao ortaka? U vrtiću. Gde mi se igramo rođendanska zabava za petirašina? Ćelavi orao? Kremati šampon i regenerator. Jabuke. Ne? Gre. Još ljubičastih stvari. Čubaka. 3, 9. Ne, pogrečno. Ne, opet pogrečno. Onda, kako sam prošao? Najbolji ortaku. Prošao si super. Kao osoba koja nije više moj super ortak. I okruženi smo Kristinom i njegovim testovi. Ja bi mogao da bude bilo gde. Zapravo, ostala su još samo 2 testa. Jedan, SCM-ov, inovativni ciljni konferencijski sistem, koji radi odlično. I 2, ova stvar. Sad, ko želi da ih proba? Dušo, ne moraš da odlučiš o svojoj budućoj karijeri danas. Molim te. Danas sam do sad već propao kao kaskader, narator ovdje knjiga, i da neće da više i sad kao lubač. Za sad sam mislio da će biti kao doktor Kukin. Zvaniče, vreme smrti, sad.